u svom životu ne bi menjala ništa, jer je, kaže, blagoslovena sa porodicom i decom, načinom rada, mogućnošću da u svom poslu bude kreativna, a saznanje da ste do svega došli svojim trudom i radom je nešto najlepše. Ona je druga od tri ćerke u porodici Kolar, snaja u porodici Kapelan, majka troje dece, nastavnik engleskog jezika u osnovnoj školi, doktor filoloških nauka, vodi školu stranih jezika Milabo, dobitnica oktobarske nagrade opštine Bačka Palanka za 2023. godinu. Ona je... Ja sam Jasna Kapelan, rođena sam u Bačkoj Palanci. Obično slobodno možemo reći da su deca koja su svoje detinjstvo provela u krajnjem šoru u Bačkoj Palanci imala stvarno bezbrižno detinjstvo. Kako je bilo tvoje? Baš je bilo tako, kao što ste rekli, bezbrižno detinjstvo. Prva sećanja me vode u ulicu Branka Radičevića ili popularno nazvano Krajnji šor, gde sam sa svojim prijateljima, drugarima iz ulice provela najlepše trenutke, mogu reći, svog života. Sa svojim sestrama, moja starija sestra Dragana je starija od mene 2 godine, Maja mlađa 11 godina i približno smo svi bili generacija u ulici. Igrali smo se, to su bile one igre našeg detinjstva gde su roditelji mogli bezbrižno da nas ostave na ulici znajući da će biti sve u redu, da ćemo se igrati po dogovoru, po pravilima, bez ikakve ljutnje, zadovoljni. Tako da je odatle u stvari sve i počelo. Ta ulica me polako odvela i kasnije dalje, odnosno počela sam kao mala da treniram stoni tenis, tako da me tu isto vezuju jako lepa sećanja. Šta je to što najviše pamtiš iz detinjstva? Da li je to neki događaj ili tako nešto? Nešto što te uvek vrati u detinjstvo? Pa, vrati me dosta toga. Sada mnogi ljudi objavljuju crtani film koji je bio u 7:15 kad su nas svi zvali da uđemo unutra. Do tad smo se igrali, ali tad je crtani morao da se gleda. Pa onda recimo naša igra Limuna i naranđa gde smo se delili u ekipe, pa smo tako istraživali. Čak smo ostajali i kasnije uveče bezbrižno igrali se naše priče, onda naši doživljaji, čak i 99. godine kada smo bili svi složni za vrijeme bombardovanja u ulici, zajedno u podrumu se svi družili. Znači, bile su i lepe stvari, a i one manje lepe koje smo mi tako prilagodili sebi da nam bude zabavno i da se držimo zajedno. Dakle, to su bile igre, igrali smo se barbikama, lastiša, zatim svih onih igara koje možda današnje dece nisu toliko ni poznate. A također pamtim to da nismo imali internet i da smo, recimo, što se tiče muzike koju smo želili da slušamo, koja je na stranom jeziku, morali smo da se posvetimo, da dobro oslušamo, da slušamo radio i čekali smo određene emisije, pa da mi naslutimo šta se u stvari u toj pesmi govori, o čemu se govori, o čemu se radi. Tako da smo dosta koristili svoju maštu, znači prva asocijacija bi mi bila mašta i drugarstvo. I uopšte se ne sećam da je bilo neke ljutnje ili svađe, sve to bilo tako kroz smeh i igru, taj naš smeh, jednostavno to je nešto najlepše. I nije bilo podele između devojčice i dečaka? I nije bilo, i bilo je baš i zanimljivo ako nam se neko pridruži novi u ulici, pošto je to bila isto ta generacija gde smo imali dosta ljudi i sa strane, porodica koje su se doseljavale, sve smo ih lepo prihvatali. A anegdota je ta, kad spomenete dečake, devojčica sam ja u to vrijeme imala baš kao kratku kosu i kada su me videli, možda su i pomislili, čak su kasnije rekli da sam čak i dečak, dok me nisu naravno upoznali. Nije, jako lepo smo se slagali i nekako ima devojčica koja se bolje slažu sa dečacima i obrnuto i tu je sve super funkcionisalo. Svako je imao svog druga ili drugaricu, najboljeg naravno, ali je to kasnije, smo svi bili zajedno, znači to se proširilo i na ostalo društvo. Tako da uvek kada mi je ta slika pred očima naše ulice, uvek je tu bar 5-6 deca, ako ne i više. Pomenula si bavljenje sportom, prvo je bio stoni tenis, zašto baš to?
Pa, stoni tenis je prvenstveno zbog toga što je moj ujak, Lazar Kurtež, znači mamin brat, poznati stonoteniser i sada je trener i selektor reprezentacije. I tako smo krenuli, pošto je mama je iz Gajdobre, Gajdobre je poznata i po dobrim sportistima, mamina porodica i šira familija je veoma uspešna u sportu, tako da smo imali svog uzora. Ali ja, pošto sam uvek kretala sve što je starija sestra radila, jer je ona starija nepune 2 godine, ja sam nekako bila deo njenog društva i tako da sam ja u to vreme sa 6 godina bila najmlađa koja je upisala se na stoni tenis. Sećam se da smo prvo trenirali u osnovnoj školi Vuk Karadžić, kasnije u specijalnoj školi u hali Tikvara i tu smo stekli isto dosta lepa prijateljstva. Znači, prijateljstva za ceo život, tako da se ta moja ulica Branka Radičevića proširila na Cara Lazara, zato što mi je tu moja Miljana, koja mi je sada zaoba. Mi smo svi zajedno trenirali stoni tenis, moja starija sestra i ja, Miljana i Dragan, njen brat, odnosno moj suprug, tako da se mi znamo celog svog života. Tu se se rodila ne samo lepa prijateljstva, nego i kumstva. Marko Miškov je naš kum, također. Mi smo svi zajedno trenirali. Dušanka Miškov, Markova mama, je bila moja razredna u gimnaziji kasnije, tako da smo svi toliko povezani i baš one najlepše i najiskrenije dečije emocije su se kasnije razvile u nešto više. Tako da, kada pamtim staru Palanku, to jest kad se setim nje, nije samo Krajnišor, nego je tu i Cara Lazar, dosta sam vremena i tu provodila, jer smo se družili, zajedno smo išli na trening biciklom, obično vraćali se, preko leta smo imali te kondicione pripreme, mada mnogi misle da za stoni tenis nisu potrebne pripreme, da to nije pravi sport, čak i tako možda postoje predrasude. Naravno da tu mora mnogo da se razmišlja, da bi se osmislila igra, da bi se osmislio poen, kako da savladamo protivnika, kako da ostanemo istrajni. I to je sport koji je, možda bi se u narodu reklo, zarazan. Jednostavno, kada krenete, vi ne možete da ga ostavite. A pogotovo kada imate tako dobro društvo koje je tu u blizini. Tu je i ulica Ive Andrića, Stanislava Jović također s nama trenirala, Milana Nedeljkove, sad govorim njihova devojačka prezimena. I kada smo prešli u halu da treniramo, pošto je nas bilo malo, uglavnom ekipa od nas 4 ili 5, onda su nas tako svi znali. Tu su naravno bili i ostali sportovi kao rukomet, košarka, fudbal, ostali, ali njih je bilo više. I onda smo znali, to su one stonoteniserke i tako, tako da se to prijateljstvo proširilo i na još veći broj drugova, drugarica, koji su sad naravno zreli i formirani ljudi. I baš je lepo setiti se da smo se upoznali kroz tako nešto lepo kao što je sport. Pored osnovne škole, pored bavljenja stonim tenisom, tu je i muzička škola. Tako je. Ja sam krenula u muzičku školu u 3. razredu osnovne škole. To je bilo daleko iz Branka Radičevića ići, ali i to mi je dosta pomoglo da se organizujem, da organizujem svoje vreme, zato što jednostavno ja se sećam i sada kada bi neki učenik možda pokušao da napravi izgovor da nije imao dovoljno vremena, ja se samo setim našeg detinjstva i naših obaveza koje smo mi sa lakoćom ispunjavali. Recimo, ako se u školu ide posle podne, ja imam obavezu u muzičkoj školi i naravno to obavljam biciklom, vraćam se, treninga koji je bio uveče, znači ja kada procenim koliko imam vremena za učenje, to je možda nekada bilo i samo sat vremena, ali tih sat vremena dnevno sam iskoristila na pravi način, jer sam znala da moram efektno to da uradim, a ne da mi dan započne kasnim buđenjem i mislim, verovatno ću to stići u toku dana, a na kraju ne stignem obično, tako da mi je to pomoglo dosta za organizaciju vremena. Osim toga, mislim da mi se sluh razvio tokom muzičke škole, da kada sam je upisala da nije bio dovoljno razvijen, pomoglo mi je za jezike, odnosno ta melodija, koja intonacija koja se može samo razviti sviranjem instrumenta, vežbanjem solfeđa za diktat i slično, meni je mnogo pomogla verovatno i za jezike. Ja sam svirala harmoniku, tako da sam je svirala u klasi nastavnice Danike Gunjić, a išla sam i na orkestar, Sandra Leva mi je bila nastavnica, tako da sam u jednom momentu čak jedne školske godine, ako ne i duže to trajalo, svirali u kvintetu, nas petoro je bilo i Stanislavina sestra Snežana Jović, koja je danas profesorica harmonike u Slovačkoj. Tu mi isto jako lepa sećanja vezuju.
jer sam tu upoznala i onaj drugi deo Bačke Palanke, odnosno onu decu koja su išla u sadašnjeg Svetog Savu ili u Desanku Maksimović, tako da sam imala potpuni pregled ovde u sportu sportiste, ovde one koje su išle u muzičku školu, išli smo na festivale, redovno svake godine nastupali kad god je bilo potrebno i Bačkoj Palanci, da učestvujemo nekim manifestacijama. Bilo je zanimljivo kako sam svirala harmoniku, jer kada se moja mlađa sestra Maja rodila, ja sam bila četvrti razred osnovne škole, kada je trebalo da vežbam harmoniku, ona je bila uvek tu negde i ja sam svirala kod kuće, ona je dolazila i onako trčeći malo dodirivala harmoniku, svirala svoje note. Ili ako je trebalo da se uči, ona je nama sedela u krilu, mi smo sve sa njom to uspevali, ona je nama bila zanimljiva i kao igračka. To je u to vreme bilo zanimljivo, zato što sada podržavam to naravno roditelji koji žele da imaju više dece i sad je to postalo i normalno da se napravi razlika u godinama, ali u to vreme mislim da smo bili jedni od retkih koji su imali razliku 11 i 13 godina između sestara, ali nama je to bilo dosta zanimljivo, mogli smo i da pomažemo, da učestvujemo u njenom odgajanju, a sada kada pogledam sa ove strane, sa ove distance, ona iako je toliko mlađa, sada kao da je ravna nama, ovaj, po svom razmišljanju i zrelosti, jer kada ste treće dete, onda usvajate i od ostalih sve, valjda sve ono dobro, sve dobre karakteristike i nekako primite i pokupite. Tako da mi je to sve povezano, sad kako govorim, sve mi se vraćaju te slike i prve sećanje i asocijacije i to jeste moje sviranje harmonike. Maja pored mene onako trčkara i pokušava da pomogne. A isto tako sam išla i u muzičku školu da vežbam, tamo sam provodila dosta vremena. Također sam odlazila i kod Sneže, kao što sam rekla, zajedno da vežbamo i jako sam zavolela i taj aspekt svog obrazovanja. I mislim da je tu jako bitna istrajnost, jer sam vidjela u svojoj karijeri učenice koje su bile savršene u školi, međutim nisu mogle da se nose toliko sa tom obavezom muzičke škole, pa su čak odustajale. Ja sam uvek za to da kada se nešto započne, to mora da se završi. Normalno je da čovjek nailazi na prepreke u svakom aspektu svog života, pogotovo u obrazovanju gde prolazimo kroz određene faze i ne možemo uvek sve savršeno i do kraja znati, ali treba da znamo da će sve to proći, da mi moramo dati sve od sebe i biti uporni. Nije mi bilo uvek lako, ipak je muzička škola još jedna škola koja zahteva ozbiljno i dodatno obrazovanje, ozbiljan pristup cijele porodice. Mi smo od početka bile samostalne, ali i podrška da ako dođe do neke poteškoće da se sve to može savladati, to je jedna veština koja, kažem, oplemenjuje čoveka kao i sport. Da znamo još nešto što je zaista, za sve to je potrebno talenat, mada iskreno smatram da u sportu i u muzičkoj školi možda nisam imala toliko talenat, nego je tu više bio rad i trud, da ono što, za čega možda niste talentovani možete nadomestiti na taj način, a još ako se to sve odigrava u tako divnoj atmosferi, sa dobrim prijateljima, i onda deluje da je to sve sa lakoćom. Onda je mnogo lakše. Pomenula si organizaciju. Da. Bitno je u sve to ubaciti i onaj deo gde roditelji daju određene obaveze svoje deci, pripremajući ih za dalji život. Je li to sve moglo da se organizuje? To je moglo, ali ja mislim tako prećutno, odnosno svojim primjerom, što mislim da je najbolji način obrazovanja kada vi vidite. Od nas niko nije očekivao, niti tražio, niti zahtjevao da budemo to što jesmo danas, od nas tri. Ja ću sad istaći te činjenice, ne bih željela da zvuči kao da se hvalim, ali prvo je moja starija sestra bila đak generacije u osnovnoj školi Vukaračić, moja Dragana. Posle dve godine sam bila ja i na kraju Maja. Mislim da smo po tome fenomen da su sve tri ćerke bile najbolje đaci u toj generaciji, ali znate da je đak generacija neko ko je sveobuhvatna ličnost, kompletna ličnost, gde se vrednuju i boduju ne samo uspesi na takmičenjima iz školskih predmeta, uspesi iz sporta i iz muzičke škole, nego i ono što svako može da oseti i od dece, da je to neko ko želi da pomogne u svakom trenutku bez rezervnu podršku da pruži svima. Tako da su to karakteristike koje treba da ima neko i u tome je bila još veća čast. Tako da gledajući Draganu, ja sam nekako, meni se podrazumevalo da ću ja nastaviti tim putem. Ja sam srednje dete,
To moram da kažem, pošto je moj suprug srednje dete i naš Bogdan je srednje, da su tipično, mislim da je to istina za srednje dete, da se ono uvek bori. I zato što je neko mlađi od tebe, neko je stariji i ti znaš kako je biti u oba slučaja. I nije lako, imaš možda nekome to sa strane izgleda kao da imaš potrebu da se stalno dokazuješ. I koliko god da si ti uspešan, uvek postoji neki novi izazov. I to je samo bilo podstrek da se desi još nešto. Tako da sam imala malo i tu crtu, verovatno svog dokazivanja prvenstveno sebi, jer ja sam zacrtala sebi još od ranog detinjstva, čime god da se bavim, šta god da radim, to mora da bude savršeno, naravno, pošto ništa nije savršeno, bar da bude blizu toga. A gledajući stariju sestru, tako sam i ja nastavila. Roditelji su nas jako brzo usamostalili i mi smo one generacije za koje znate gde se roditelj uvek poštovao i nije smelo ni da se, da kažem, napravi neka greška, nikom nije to bilo toliko strogo, nego jednostavno se poštovalo. Mislim da je to poštovanje nešto što treba da postoji i danas i da mi na svoj način, time što radimo dobro, što se trudimo pre svega da uradimo sve što zacrtamo dobro, da mi njima na taj način uzvraćamo. Jer svaki roditelj voli da vidi da su mu deca zadovoljna, srećna, čime god da se bave, a opet tu ima mnogo njihove zasluge, jer su oni nas za sve to pokrenuli. Trebalo je ipak i voditi na trening, vraćati isto tako u početku muzičku školu, vraćati, organizovati se. Mi smo, uvek se sećam vremena provedenog zajedno, naših zajedničkih letovanja, putovanja. Možda su me u jednom momentu i razmazili kada pričamo tako kroz šalu. Tata kaže da to nikad nije dovoljno bilo, da je trebalo još više možda da me razmazi u tom smislu, ali zna se šta je taj aspekt, ali zna se šta je odgovornost i ispunjavanje svojih obaveza. Je li bilo vremena za ispunjavanje svakodnevnih kućnih obaveza? To jeste. Mi smo, što se toga tiče, bili tako organizovani gde je mama uvek želela da se ne mešamo u taj deo, da je to njeno, koliko god smo mi hteli da pomognemo, pogotovo kad smo bile male, ali da održavamo svoju sobu, svoju prostoriju, da pomognemo oko mlađe sestre i ostalo. Opet je to mnogo značilo. A taj aspekt kuvanja kućnih poslova, to je došlo kasnije. Kada smo onako uspjele da nekako nagovorimo mamu da se i mi malo to uključimo. A kasnije kada smo otišli na fakultet i da studiramo, da smo živjeli u studentskom domu i tamo smo vodili računa, naravno, o svojoj sobi, o hrani, o svemu, o održavanju. To nas isto dosta osamostalilo. Ja sam morala da budem obavezna na fakultetu, na vežbama i na predavanjima, ali svakog vikenda sam dolazila u Bačku Palanku. Mene je to uvek vuklo, moja porodica koja je tu, mada smo Dragana i ja veći period zajedno i stanovale tamo. Ali, naravno, i momak kojim je sada suprug, priznajem... Upravo to sam htjela da pitam, ljubav, da li samo porodica jeste. Ili je i ljubav u da, pitanju? Da, iskrena sam, kao i uvek jeste. I onda sam na neki način, koliko god sam voljela to što radim i što studiram, uvek me je držalo to da ću se vratiti za vikend i da ću napuniti baterije u Bačkoj Palanci. Tako da naravno, bez podrške porodice, a naravno i naših ispunjavanja obaveza na ozbiljan način, ne bi dolazilo do svih takvih uspeha. Nekako smo preskočili u ovoj priči gimnaziju. Da, jeste, da, to ne smemo da preskočimo. Iskreno rečeno, ja sam primetila, od petog razreda sam učila engleski jezik i to sam rekla i ranije, da sam imala tu sreću što je moje odeljenje izabrano da ga uči. To mi je odredilo neki način moj životni put. I onda sam shvatila da meni to ide, da ja imam talenat za to. Naravno, radila sam sve obaveze i domaće zadatke koje su nastavnici od mene tražili, ali ovo mi je nešto išlo baš lako, jezici inače, i srpski sam isto jako voljela i nekako sam pomislila da bih mogla da upišem Karlovačku gimnaziju, to sam želela. Tada sam razgovarala sa roditeljima, oni nisu iskreno bili za to, ja ih naravno sa ove tačke gledaš, kada imam troje dece i kada imam Milanu, ćerku koja ima 14 godina i sad je na toj prekretnici šta da upiše, pošto je osmi razred. Ja sam razmišljala, u tom momentu, valjda sa 14-15 godina vi niste svesni. Ali sam poslušala savjet roditelja, odlučila sam se ipak za gimnaziju u Bačkoj Palanci, ja sam samo želela da se usmerim, a tada je postojao samo opšti smjer. I znala sam, ako želim da zadržim isti uspeh, da budem Vukovac,
da ću ja morati da učim i predmete za koje možda ja nisam toliko talentovana i da ću tu morati da uložim određeni trud i rad, iako ako budem nastavila tim putem koji sam ja zamislila, neću se njima kasnije baviti. I tako je i bilo. Naravno da sam dosta predmeta sa lakoćom usvajala, ali za prirodne nauke i ostalo sam morala dosta da se pomučim. Ali mi nije žao da, mislim, mora da se uloži trud i rad i sve se može savladati i naučiti. Tada, u tom momentu, je presudno bilo to što, kada su me one savjetovali da je ova naša gimnazija naravno na nivou divna, kao što jeste, profesori, ozbiljan program, jako zahtevno, ali to što mi dobijemo, to znanje posle toga i ta opšta kultura, to zaista moramo biti zahvalni. To je nešto što nam ostaje za ceo život, ta osnova. Koja se nama možda podrazumevala, ali nije baš isto. Ipak je to određeni nivo znanja. Ja sam tada, to što je u meni presudilo kada su rekli da ipak ne upisujem Karlovačku, jeste baš taj moment što se Maja tada rodila u to vrijeme, odnosno bila je jako mala. Ja sam u jednom momentu pomislila, ako budem stanovala van Palanke, ja svoju sestru možda neću poznavati. To je u mojoj glavi presudilo, ali ja se naravno nisam pokajala, zato što je tu bilo jako dobro društvo. Nas je bilo u odjeljenju 12-oro, čini mi se, iz Palanke, a 20-oro iz svih ostalih mjesta, tako da smo mi u tim godinama kada svi prolaze kroz proslave 18. rođendana i slično, kada počinje da se izlazi u grad i ostalo, mi smo išli jedni kod drugih. Nama je čak i bilo zanimljivo ako nam u nekom momentu dosadi taj izbor izlazaka u Palanci, mi smo išli i sa strane, odnosno u Čelarevo, Kajdobru, Bač, čak i u Futog. Mi smo bili svuda i tako da smo opet pretrušili, upoznali okruženje, da, celu opštinu i šire. Naravno, oni su dolazili kod nas. Tada je radila jedna diskoteka gde mi smo živjeli blizu nje. I onda nekada nismo ni išli ranije u grad, nego samo tamo. Onda su one mogle drugarici kod nas da prespavaju i slično. Bilo je zanimljivo, imam toliko anegdota, bilo je zanimljivo ono što kada ovi drugovi koji idu iz Gajdobre autobusom, on staje tamo kod Avale, oni su mi uvek govorili, pa što ti ne ideš sa nama, to ti je blizu. Ili recimo oni koji idu iz Čelareva, pa isto bi mogla od tvoje ulice sa nama da ideš do gimnazije. Jako je bilo divno društvo, kao što sam spomenula, divna razredna, divni profesor i dosta njih je sada u penziji, ali mislim da su mi ostavili osnovu znanja za ceo život. I zavoljela sam samim tim jezike još više i naravno da se nisam pokajala. Kada sam otišla na fakultet, rekli su profesori da uopšte nije merilo koja se škola ranije završi, radi se samo o toj osobi, o tom učeniku, koliko se on zalaže, koliko je vredan i ostalo i koliko je spreman da se kasnije posveti. Ta upornost i strajnost jeste, kada se kaže, to je sve istina, da je talenat, sad možda će neko reći samo 5%, 95% je rad, ali mislim da jeste tako. Imamo mi u našoj zemlji primjera i našeg sportistu i Đokovića, za kojeg uvek možete da vidite koliko on radi na svemu, koliko je kompletna ličnost, može da bude uzor mladima i kada čujete kako on govori engleski jezik, znači on će isto u svim aspektima da izgradi sebe. Tako sam se i ja trudila, međutim to kod mene jeste bilo i po planu, ali nekako se nadovezivalo. Nekako je bilo prirodno i normalno da ja nastavim na taj način. Mm-hmm. I nekada su me ljudi kasnije, naravno kada sam dobila decu, sve pitali, pa kada ti spavaš, da ti uopšte imaš vremena za bilo šta, da li tebi dan traje dovoljno dugo za to što ti sve zamisliš, ali meni je to nekako bilo sasvim normalno i bez opterećenja, jer verovatno da je bilo opterećenje sa bilo koje strane, verovatno ne bi došlo do tih uspeha. Tako da kažem, gimnazija mi je ostala u divnom sećanju, isto išla sam na hor, putovali smo, takmičili smo se, društvo, kažem, bilo je sa svih strana. Onda to nije da ti znaš samo iz svog odeljenja, ti znaš sva 4 razreda, isto tako preko sestre koja je isto išla tu, tako da stvarno, što se tiče obrazovanja i osnove, ja sam prezadovoljna svojim obrazovanjem u Bačkoj Palanci. Engleski jezik i književnost završila si među prvima u svojoj generaciji. Da, to je isto jako zanimljivo. Kada sam želela da upišem, tata je govorio, pa zašto ne bi jedna upisala kao ja, pošto je tata diplomirani pravnik, sestra je Dragana upisala tehnologiju. I kaže, tako su, ja mislim, razmišljali tada,
ljudi, što je sasvim normalno i uobičajeno, kao pa ko sad još studira engleski? Što ne bi upisali neki, da kažemo, normalan fakultet kao što je pravo i ekonomija, a engleski možeš usput. I tako i dan danas ljudi govorimo, znam ja engleski, sve znam, samo ne znam da pričam, samo ne razmišljam na englesku. Mislim, to je jedna fama koju ja nisam mogla ta tati da objasnim, mada je tada mama odigrala važnu ulogu i rekla, tati se obratila Mile, mi je nismo pustili za to što je želela u srednjoj školi, bila je mala, sada je vrijeme da se ona sama opredjeli ako ona to želi, onda ćemo je i pustiti. Međutim, tad moramo da se setimo da nije bilo interneta, nije bilo dostupno toliko toga gdje vi možete dobiti svaku pravu informaciju. Tako je. Ja sam u jednom momentu kad sam se pripremala za fakultet, iako sam bila Vukovac i u gimnaziji, znala sam da nosim maksimalan broj poena odatle, ja sam u jednom momentu zastala i pomislila šta će se desiti ako ja ne upišem engleski jezik, šta ću ja upisati. I onda me tata utešio, moram to da kažem, rekao, ja znam gdje će biti mjesta tada. Ja sam pitala gdje, on je rekao na Rudarskom fakultetu u Boru. To mislim, ne mogu da zaboravim. I onda mi je, pa dobro, ipak će za mene negdje biti možda mjesta. I taj prijemni mi je bio jako stresan, zato što sam ja osoba koja je navikla da sve planira u budućnosti, ne samo 5-10 godina, ceo svoj život da će znati isplanirano. Međutim, ovo je ipak jezik. Vi ne možete znati, vi ne možete naučiti sve rečnike. To je nešto što ćete se vi prvi put susreti sa nekom riječom, možda na tom prijemnom ispitu. I ja nisam mogla da verujem kako svi se spremaju iz nekih skripti, znaju iz spisak pitanja, a mi jednostavno ne znamo. Mi nismo upućeni. Mi možemo znati sad, naravno sad je to drugačije organizovano, mi koliko smo mogli uopšte iz Palanke, našli smo jednu profesoricu u Novom Sadu koja je nas pripremala, nije nas bilo puno i ona nam je stvarno dosta pomogla i pokušavala da nađe primjer testa ili vežbi koje bi mogle da dođu u obzir. I kada je konačno taj prijemni prošao i kada sam upisala, ja nisam mogla da verujem koliko sam ja srećna, jer sam znala sad ću se baviti i učiti stvarno ono što volim. I tako je i krenulo. Međutim, tek tada sam se susrela sa tim saznanjem da se ništa u životu ne može planirati, jer se treba izaći na ispit, a opet mi možemo dobiti bilo koji tekst na svijetu da ga prevedemo, recimo sa engleskog na srpski, sa srpskog na engleski, da napišemo sastav na bilo koju temu. I šta sad ako mi to nismo pripremili? Mm-hmm. Ali ja sam se pripremila na to, pogotovo na drugoj godini sam sebi rekla da jednostavno čovjek ne može sve u životu znati i uči se dok je živ. I to je jezik, to je živa stvar, odnosno to je nešto što se svaki dan nadograđuje i ko je spreman da uči, bit će spreman da svaki dan nešto sazna, kao što i dan danas u životu. Tako je bilo i tada i odmah mi je bilo lakše. Kad sam postavila stvari tako, da je to sasvim nešto drugačije od mog dosadašnjeg obrazovanja, da je to ipak fakultet, da je to strani jezik, da to nama nije maternji, a svaki ispit je na stranom jeziku, da ja moram jednostavno da se na neki način pomirim sa tim da će neizvjesnost uvek da postoji. Šta je u tom dobu bilo sa muzikom, sa harmonikom i sa stolnim tenisom? Iskreno, ja sam još trenirala u srednjoj školi i u jednom momentu sam igrala i za ekipu iz Čelareva. Nisam željela da ostavim, međutim, pošto sam se preselila u Novi Sad, mada sam vikendom dolazila, tada više nisam trenirala. Niti sam išla u muzičku školu, sa svojom nastavnicom sam razgovarala u jednom momentu da li bih nastavila srednju muzičku, koliko god sam je volela, ipak sam odlučila da su jezici ta moja prva ljubav. A i pošto nisam toliko bila upućena u to da engleski može da se studira tada, u tom trenutku čak sam razmišljala o srpskom jeziku, međutim, tako gledajući situaciju kako je možda stvarno teško i doći do zaposlenja za stalno i sve, mislila sam da je ovo ipak nešto što ima veću budućnost kao što jeste. I posle je naravno tata i to rekao, gledajući tebe kako si se lako zaposlila, odnosno koliko je to bio deficitaran kadar, nije imao ko da predaje, u nedostatku kadra predavali su, pa sad to postoji po zakonu koje smeo da predaje, ako je recimo završio srpski, ima položen određeni nivo znanja, u nedostatku kadra je mogao da predaje. A posle je bilo... U to vreme je otprilike Rudarski fakultet i engleski bilo onako izjednačeno. Da, verovatno. Deficitarni kadar da, jedna da, i drugo. Da, zato je verovatno tata napravio to poređenje. Tako da mi je to ostalo u sećanju. U jednom momentu sam čak pomislila i na pravo i sa svojom kumom sam gledala prijemni za pravni fakultet. Maja je na kraju završila pravni, tako da eto, tata ima konačno i tu želju ispunjeno i ona to je od početka znala, on bi rekao, ona otkako je progovorila, znala je da će pravo, tako je to bilo sa njom. Tako da
sam presudila ipak ta ljubav prema stranom jeziku, možda mene stalno privlači nešto što nije dovoljno istraženo i što je još veći izazov. Ovako kad vi dobijete sve možda spisak pitanja, imat ćete to, vi znate da to zavisi od vas. A u mom slučaju, u mnogo slučaja nije zavisilo od mene, nego jednostavno mora dosta toga da se potrefi, čak i ona sreća. Ja sam naravno sve to što smo mi radili na vežbama prelazila i znala, nisam nikad sebi dozvolila da ne pređem sva ispitna pitanja, ali mi opet nismo znali sva pitanja koja će doći u obzir. Isto to, ako mi se sad prelazim određeni period, ali hoću da napravim paralelu 2020. kada je bila korona, isto je tek tad bilo neizvesno šta će biti. Inače, sa nama u tom momentu svi smo bili uplašeni, inače sa poslom, sa školom i tako dalje, sa profesijom, a eto i to smo svi preživeli i odnosno sve smo to nekako izašli sa time na kraj. Hoću da kažem i sa tom nedaćom, mi smo svi kao društvo, gledam, opet izašli na pravi put, ali to su neizvesnosti za koje ja sada trenutno, koje su me toliko učvrstile, znači studiranje nečega za čega ne znate da li će vas sutra pitati baš nešto što možda ne možete u tom momentu da se setite, onda ta situacija, kažem, sa zdravstvenim stanjem inače u svetu i naravno kada dobijete svoju decu, troje dece, onda to je skroz drugačija dimenzija. Tek tada kreće neizvesnost. Tako da mislim da je to mene ojačalo i izgradilo kao ličnost. Ali sve to vas nije te zaustavilo u obrazovanju. Nije. Tako da do 2017. godine dođemo do doktorata. Jeste. Pošto sam ja studirala po starom programu, tako da sam 2005. stekla zvanje profesora engleskog jezika i književnosti, nije ni bilo potrebe za masterskim studijama. Međutim, kako su određeni fakulteti imali svoj način, da li će to izjednačiti ili ne, da bi mi dobili titulu mastera, morali smo da radimo nešto što se zvalo domasterizacija, znači ne baš masterske studije, nego domasterizacija koju sam ja isto završila. To sam saznala, pošto sam se naravno uvek obrazovala dodatno i na seminarima i slično, od jedne moje koleginice i drugarice koja je sa mnom studirala, da postoji to i što da ne, ja sam željela da imam i to zvanje. Kada sam i to završila, onda sam rekla sebi da bi bilo loše za samu sebe, to je isto moj san i moja želja, zašto ja ne bih sad nastavila i dalje. Bilo bi loše da samo tu stanem pa ću nastaviti. To se sve dešavalo naravno, znači 2005. su osnovne studije, posle 2007. smo se venčali, znači 2011. sam završila masterske, tad su se već se Lana rodila, 2009. i Bogdan 2013. Ja sam odmah posle tih masterskih studija upisala doktorat, odnosno te studije su trajale 6 godina, to je vrlo ozbiljno, vi morate i kada završite sve ispite i sve predispitne obaveze da sačekate određeni period kada vaš rad bude dostupan javnosti, bar 6 meseci, odnosno vi morate da prođete toliko komisija i toliko naučnih radova da napišete, na konferencijama da učestvujete i sve da bi vi uopšte bili dostojan kandidat za takvu neku odbranu. Ja sad moram ovako da pitam, slušajući sve ovo, postavlja se pitanje gde je u svemu tome studiranje, pa brak, pa deca, pa master, pa odnosno magistarske studije, doktorska disertacija, gde je tu sve vreme lično za mene? Hoću da odvojim vreme za sebe. Da, razumem to. Jel ga bilo? Pa bilo ga je tako što sam ja prihvatila situaciju takvu kakva jeste i onda kroz to, recimo kad su deca bila mala i dok sam bila na porodiljskom odsustvu, mi smo provodili vrijeme dosta napolju, ja sam stalno njih šetala u koalicijom, posle vozila na biciklu, upoznavala još, znači sad novu ekipu, da kažem, u Bačkoj Palanci, mlade mame, odnosno koje imaju decu u moje godište. Mi smo se vidjeli u parku, u šetnji i slično i onda sam ja shvatila da je to lepo i korisno, da volim baš to što sam prestala da se bavim sportom, to mi je fizička aktivnost, to je redovna šetnja, a ujedno i druženje sa ostalima. Tu su deca provodila dosta vremena na svežem vazduhu, pa su lepo i spavala i noću i danju, imale su svoje obroke. Sve sam to tako, moram priznati da sam tu udovoljavala deca, što je sasvim normalno i odgovorno je od svakog roditelja da se tako postavi. Posvetila se njima, ali kažem, vreme za sebe, iskreno rečeno, osjećala sam grižu savesti ako bi ga uopšte tražila.
Međutim, moj suprug i ja smo se uvek, iako oboje radimo dva posla, uvek smo se dobro dopunjavali, tada su bake i deda još uvek radili. Mi smo se tako dobro i pored toliko obaveza dopunjavali da smo mi oni najvažniji i dovoljni koji će da čuvaju decu. Naravno, sad kako su u penziji, svi jedva čekaju da pomognu, što jeste tako, uživaju u njima, ali nekako smo se mi tako dobro organizovali, posvetili se njima, a ujedno zajedno jedno drugom. A što se tiče vremena za sebe, mislim da nisam nikad sebi to dozvolila da se zapustim, da se znalo šta ja moram da imam, koji su moji prioriteti pored dece. Također, sada kada su oni stariji, čini se da je tog vremena malo više, pa sam se na sport vratila kroz, da kažemo, aerobik i vežbe i vožnju bicikla i ostalo, čak učešće na tom maratonu i slično. Tako da imam vreme za sebe, nekako je meni bilo uvek ispunjeno decom, pogotovo kad se Lana rodila, dok mi je bila ona jedina. Ja ne mogu opisati, tek sad sa ove perspektive, tačka gledišta, ja moram priznati, možda sam i previše bila tada vezana za nju. Mislim, ona kada se rodila, meni je to bila tako druga dimenzija da ja sam imala utisak da ja ne mogu sad da dozvolim da bilo ko drugi nju uzme u naručje, kamoli nešto drugo. Kada sam se vratila na nastavu posle porodiljskog, osjećala sam grižu savesti što sam ja sad na nekoliko časova, a nisam sa njom. Tek kada je krenula u vrtić, kada sam ja shvatila da je to sasvim normalna pojava, da se dete mora odvojiti od roditelja, da ima roditelja koji, naravno, kao i mi rade i moraju jednostavno da imaju nekoga ko će to dete pričuvati, ali najbolje po meni je ipak socijalizacija u vrtiću, odnosno u svom okruženju, gde dete nauči kao što su oni naučili sve što se tiče higijene, društva, socijalizacije, svih mogućih dobrih i korisnih navika. Tako da, kažem, tada sam sama sebi, niko mi naravno nije branio da ja imam svoje vrijeme, ali sam ja nekako se tako osjećala. Kasnije, kada je došao Bogdan, onda mi je to bilo prirodnije. Mislim da su i dečaci isto tek druga dimenzija. Ja sam bila okružena uvek, kažem, sestrama i nekako nisam mogla da zamislim sada da ću ja imati i dečaka. Ja sam opet doživala i sa Bogdanom nešto, mislim, svako dete, naravno, svoje, svako voli najviše na svijetu, što je sasvim normalno, da. Ali kada govorim o svojoj deci, bojim se da ne preteram u nekoj hvali, da to ljudi ne razumeju pogrešno. Ali tek on je bio druga dimenzija. Moja želja je bila da dobije ime po svom pokojnom dedi Bogdanu, koji je Draganov tata, Miljanin i Milano, pokojni otac, koji je također bio u stonom tenisu, tako da smo svi povezani i kroz taj sport. I tako je i Miloš III dobio ime po mom tati, jeste da je Mile, ali smo, tako, Lana je odlučila i ona je dala to ime. Hoću da kažem da smo sve to nekako mi napravili, zaokružili smo tu priču zahvalnosti i svega, najmanje što smo mogli da učinimo za obe porodice je bilo kroz svoju decu. Deca se bave sportom. Da. Što je sasvim normalno, jel? I sportske porodice su. Ali ono što je interesantno, nijedno od njih troje nije se okrenulo ka stonom tenisu. Da, da. Lana je imala više rekreativno jedan pokušaj treniranja posle plesa, a dečaci, mada ona i dan danas ode rekreativno, su isto tako sa Draganom odlazili, on je ostao u tom sportu i Miljana. Miljana je učestvovala, pa čak i on ponekad kada treba da pomogne ekipi kao igrač, i Miljana je igrala. I sada obrazuju i oni na taj način, edukuju mlade naraštaje, odnosno imaju svoju ekipu. A Lana je tad bila, međutim, možda je presudilo to što je Strika, odnosno moj deven Milan, postao sekretar Kakaškog saveza Srbije, gde je video lepotu tog sporta i predložio nam je da Lana trenira kajak. I mogu reći slobodno da je ona osetila takvu ljubav prema tom kajaku, da sada, kada bi samo vidjeli koliko medalja ima na zidu, koliko je osvojila od 3. razreda osnovne škole do sada, inače i na tom maratonu isto prvo mesto, odnosno ona što se nije tiče, čime god da se bavi, to mora da bude tako savršeno. To je možda ono sa početka priče što sam rekla, možda u takvom okruženju živi gde to vidi da jeste to tako, ali ona... Lana je kajakaš koji vesla i peva.
Da, jeste. Ispričala sam tu anegdotu, to je rekla i Nevena koja je počela nju tada da trenira, da nije imala u životu takvo dete koje prvi put kad je selo, što oni kažu, na vodu, jel da počne da vesla kako ona je pevala, ona je uživala, ona je rekla ta lepota, ta priroda, okruženje naša, tikvara, duno, pa to nema nigde. I onda ona stvarno uživa u tome i dan danas. Sad možda će se postidati malo što ja o tome sad na ovaj način pričam, ipak su oni tineđeri, ali to je stvarno tako bilo simpatično. I tu je isto stekla mnoge prijatelje, društvo, drugare, devojčice, dečake, znači prosto neverovatna priča. I koliko ona želi i trudi se da bude, nije se zadovoljavala samo time da bude u četvercu ili dvosedu zlatna medalja, nego to i ekipno naravno, nego je to moralo da bude i pojedinačno, i ove godine u tome uspela, osvojivši treće mesto u Srbiji na 1000 metara u jednosedu pojedinačno. Ona je tek dokaz da stvarno radom se dolazi do uspeha. Dečaci su se okrenuli najvažnijoj sporednoj stvari na svetu, jel? Jeste, i ja sam to i pitala u jednom momentu. Oni toliko vole taj fudbal i zajedno sa njima naravno i tata, da sam ja u jednom momentu pitala da li postoji neki drugi sport osim fudbala. Oni su rekli pa ne postoji. Pa kako ne postoji, da li je moguće? Fudbal je nešto za njih najlepše na svetu, ali što je meni drago, recimo naravno zbog profesionalne orijentacije, ja kada koriste telefon, kao što je sa to neminovno, ali naravno imaju određeni period kada to smeju, gledaju recimo ili telefon ili ako igraju Sony, to je sve na engleskom i onda sam ja ponosna, ja to naravno kontrolišem i slušam. Bogdan je, ja mislim, zbog toga dosta i savladao i on je možda povukao za sada po nekoj proceni možda i najveći talenat za jezike, ali sve to je znači bilo dovoljno da oni kroz taj fudbal i prateći sa te igrače sa njima, da li je Messi, da li je Mbappe, da li je Miloš obožava Mbappe, da li je njihova biografija u pitanju, neka anegdota iz života i slično. Sve to je uticalo na to da oni opet moraju da se informišu, pa su onda nije im bilo dovoljno tražiti članke na srpskom, pa su i na engleskom. Tako je Bogdan i geografiju jako zavoleo, jer opet moraš, ako pratiš olimpijske igre, ti moraš znati sve nazive zemalja, naravno, i naravno moraš da znaš to i na stranom jeziku. I tako je to sve krenulo spontano i kroz igru, ali oni su kroz te svoje ljubavi, svoju znatiželju, dosta stvari korisnih uradili, na čega ja sam ponosna. Isto tako imaju u fudbalu jako lepo društvo, trenirali su u jednom klubu, sad su u drugom, u krilima Krajine, Lane u Tarketu. Zadovoljni su, jako su zadovoljni što imaju priliku uopšte da učestvuju, u smislu kada dete opet nešto trenira, to je sve naravno kroz igru i onako druženje, ali želi nekako to i da pokaže. I kada mu date šansu, i ako na toj utakmici još postigne go, odnosno pogodak, pa je toliko sreća. Jeste, veća sreća, ali ono što mi je drago, što sam ja primetila, mi nismo od onih roditelja koji toliko prate decu na svim mogućim turnirima, ili ja se divim onima koji to stvarno i mogu i imaju vremena i organizuju se. Troje dece je, ja sam u dve škole, mi ne možemo baš to postići, ali kad god imamo priliku, kada je takmičenje ovdje u Palanci, to vidimo. Mene još više oduševi ona njihova humana crta, za koju mogu slobodno reći, videla sam, toliko puta su bili u prilici pred golom da ga daju, ali su opet odlučili, što bi oni rekli, za asistenciju. Znači da ipak pomogneš i drugom, jer ipak je to ekipni sport. I što je bilo ranije, pogotovo za Bogdana, Bogdane trči, a sada je nekako došlo do toga samog da on oseti da on treba da trči, da uloži određeni trud i rad, a još kad vidim da je nekome drugom dodao loptu, da je taj još bio srećniji, to mene stvarno čini kao roditelja posebno zadovoljnim, što nismo mi, znamo da se deca ne vaspitavaju tako što ćemo reći, e ti sad svakome moraš da pomogneš i ti to moraš, nego jednostavno oni vide to tim primjerom, ali drago mi je što imaju u sebi to usađeno, da oni bez naše potrebe da mi to kažemo, ipak imaju taj osjećaj. Ali ipak deca ono što rade, rade po ugledu na svoje roditelje. Hvala. 2023. godina, dobitnica ste oktobarske nagrade najvišeg opštinskog priznanja u vidu zlatne značke. A ono što je svima onako zapalo za oko, što je bilo nesvakidašnje na dodeli oktobarskih nagrada, jeste to što ste se u svom govoru, zahvaljujući se svima koji su vas podržali kroz vaš rad,
zahvalili svekrvi. Naravno. To još niko nikada nije uradio. Naravno. Naravno, u tom momentu, to je naravno svečanost gdje je bila ozbiljna situacija, ali u tom momentu kada sam ja to izgovorila, zavladao onaj iskreni smeh, pa sam se verovatno i ja nasmijala, ja nisam očekivala takvu reakciju i naravno da ću to uraditi. Ja sam zahvalna moje svekrvi Jelici, koju svi znate, ona je babica koja je radila preko 40 godina u svom poslu, toliko žena u Palanci je porodila i ja sam njoj zahvalna samim tim na tome. Osim toga, na našem odnosu, pa često i mamama kaže tebe kao da je Jelica rodila nekada, mi smo jako slične, kao što vidite, veoma smo komunikativne, volimo da pričamo, da sa ljudima sarađujemo, to je ono što sam nekad spomenula, da kada prođemo kroz Bačku Palanku nije dovoljno samo da se javimo, dobar dan ili zdravo, to mora da se popriča sa svakim u Palanci, uvek imamo zajedničkih tema da pitamo kako je porodica i ostalo, što je sasvim meni deo jedne kulture. Tako da smo jako slične. Naravno da mi je pomogla u svemu. Mogu slobodno reći podjednako i kao moji roditelji. I zašto se ne bih zahvalila, nikad nisam odvajala. Dragan i ja smo se dugo zabavili, kažem, pre svega mi smo se i družili, ja sam u tu kuću dolazila malte ne ceo svoj život, tako da se poznajemo i prije toga, i to je najmanje ono što sam ja mogla da učinim. I... Ali opet za ovo društvo nešto što je baš onako da, neobičajeno. Da, ta relacija snaja svekrva, eto, ja sam imala tu sreću, jednostavno i zadovoljstvo i čast da je i ona deo moje porodice, odnosno i Draganova pokojna baka Milja, po kojoj je Miljana dobila i ime, i naravno da je nikad nećemo zaboraviti. To je isto na neki način deo mog detinjstva, odrastanja i mladosti, tako da normalno da ću se na svemu tome zahvaliti. A također znam da se i ona ponosi mnome kao da sam i ja ćerka. I mnogi ljudi su mi rekli kada je sretno, ona će reći moja Jaca. Znači moja Jaca, to isto dovoljno govori. I meni je to sasvim bilo prirodno da ja uradim, ali posle kada sam gledala to sa objektivne perspektive, stvarno jeste bilo verovatno ljudima simpatično i neobično, znači onako neočekivano, ali mislim da postoji mnogo porodica koje imaju takav odnos i onda nekako se to podrazumeva. Ali eto, vi ste imali priliku da kažem javno. Da, upravo da, to. I evo, nekako za kraj ovog našeg razgovora ja moram da postavim pitanje koje postavljam svakom gostu. A to je da postoji čarobni štapić kojim možete da izmenite nešto u svom životu, da uradite drugačije. Da li bi uradili ili bi sve ostalo isto? Ja mislim da bi ostalo isto. Razmišljala sam o tome. Zato što stvarno sam blagoslovena i sa svojom decom i sa svojom porodicom i sa svojim načinom rada i mogućnosti da svakog dana u svom poslu budem kreativna. Da to bude sve kako ja želim, jer ja sam ta koja stvara i prenosi znanje i ja mogu da odredim koji će to način biti. Taj način je dokazan i u svim mojim naučnim radovima, doktorskoj disertaciji, kao naučno osnovan, odnosno zasnovan na i teorijskim i praktičnim aspektima, a s druge strane svaki ostali aspekt svog života zaista ne bih mijenjala, jer je mnogo draže i svima lepše kad znate da ste do svega toga došli svojim trudom i radom i da je ovo prosto nagrada koja je došla nakon toga. Znam u šali da kažem da je nekako sve u mom životu u znaku broja 3. Recimo, 3 smo sestre, Dragan isto ima brata i sestru, imamo 3 dece, moje 3 diplome, odnosno 3 nivoa obrazovanja, ako gledam te osnovne masterske i doktorske studije, i nekako mislim da sam tu priču zaokružila kako sam i zamislila. Naravno da nije bilo lako, kao što nikome nije lako, ali ipak na kraju to bude. Jedna moja koleginica mi je jednom prilikom rekla, na kraju to sve bude dobro, a ti znaš kako se do kraja dolazi. A to jeste tako. Tako da je poruka da kad god naiđemo na prepreku, ali stvarno možda zvuči kao neka priča koja je ispričana, ali to jeste zaista tako, da se radom može sve postići i da kad nailazimo na prepreku ne treba da odustajemo. Zaista ne znam šta bih promijenila i ponosna sam što sam odlučila da ostanem u svom gradu, gde su mi bliski ljudi, gde mi je porodica, gde je škola u kojoj radim Vuk Karadžić, u kojoj sam i ja išla i u kojoj sad predajem i u kojoj idu i moja deca, sa ponosom.
moja porodica i ja to ističemo, da smo svi bili djaci te škole i sada imamo tu čast i da su nam deca tu. Zahvalna sam, svako voli svoju decu najviše na svijetu, to sam rekla, ali zahvalna sam što su oni baš takvi, što su, tačno se vidi, pokupili od svakog od nas možda onaj najbolji deo koji u nama postoji i što sada to i pokazuju. Ponosna sam, kao i svaka majka, na svoju decu i mislim da to ne treba ni kriti u smislu, jer i oni su do tih svojih priznanja isto došli na način svojim na koji sam radom. Ja svojim radom i trudom i mislim da to treba pohvaliti i podržati. Ja hvalim naravno i svoje učenike jer znam koliki rad iza toga stoji i uvek gledam sve pozitivno. Znači u svemu nađem nešto dobro i to me održava. I zato mi svi kažu kako si tako uvek nasmijena. Pa to je ono, i kad se nešto desi, uvek kažemo ko zna zašto je to dobro, preživet ćemo i to, i tako je i bilo. E, zbog svega toga, mislim da ne bih promenila ništa, neka samo ostane ovako i dalje. Idemo dalje. Idemo dalje. Hvala na razgovoru. Hvala vama.